Nedelja. Radovi stoje, ali okolina na Topličinom vencu već je popločana i pretvorena u pešačku zonu. Stanari kažu da o početku radova nisu bili obavešteni i da nisu imali vremena da se pripreme na nove životne okolnosti. Sa tri strane do kojih je ranije moglo da se pristupi kolima, sve postoje fizičke barijere. Dakle, velike betonske žardinjere su postavljene i teorijski, ukoliko se neko od ovih zgrada zapali ili dođe do nekog incidenta, kola, hitne pomoći ili vatrogasaca fizički ne mogu da dođu. Komšinici su pre neki dan odavde na rukama nosili do ulice gde su mogli da stanu kola hitne pomoći. U inicijativi Pešaci nisu maratonci ocenjuju da ni mnogi veći evropski gradovi poput Beča i Milana nemaju toliko dugu kilometražu pešačkih zona. Širenje pešačke zone bi bilo bez primera bilo gde u svetu i u Evropi, jednostavno zato što taj projekat podrazumeva da se stvore čitavi blokovi koji su potpuno izolovani od kolovosa. I vlasnici privrednih subjekata, među kojima su brojni ugostiteljski objekti u tom delu grada, predali su zahtev gradu da se radovi obustave. Danas nisu želeli javno da pričaju o tome, jer, kako kažu, već su na meti inspektora. O svim konkretnim stvarima sa stanarima ćemo razgovarati, o toga da će biti odvojeno 100 parking mesta u novoj garaži za ljude koji žive tamo, ali pod uslovom da to zaista koriste ljudi koji žive, a ne mesta preprodaju, kao što zna da bude slučaj, kada dobije neko nešto pod povoljnim uslovima, do toga da će biti uvedene mali električni autobusi koji će ići po pešačkoj zoni, do toga da je obezbeđen prilaz i vatrogasnim kolima, odnosno kolima hitne pomoći.